Mi pokažemo gdje smo. Još smo nisko sada. Šta ćemo danas da naučimo kako se piše? Kako se piše Ringis Pier. Pa to je ovako. R, I, N, G, I, Š, P, I, L. Ringis Pier. Sve mnogo lako. To je mnogo lako. To je bilo okej, okay, sad sam jasno. Da. Evo da im pustimo jedan krug sad, da nas provozaju, a? Da pokažemo Ringis Pier. Kako je to mnogo lako. Jel, treba biti hrabar, a? U, se bojiš ti? Ne. Ne, kako? Ne treba se bojiš. U, ničega kad si statom, a? Ovdje koliko smo visoko otišli. Kaka? Ringis Pier. Ajde da se pozdravimo s drugarima, kažemo. Ćao, drugari. Ćao.